ispit u poluvelteru. Velik ispit i velika iskušenja. Veliko iskušenje, s druge strane ni Fedorovu neće biti svejedno, jer Lazarević jak udara, a i fajteri. Lazarević je niži i on mora tražiti borbu izbliza, to je jasno, ali on je i traži uvijek. I kad nije niži, on to voli. Sudi je u ringu Damjanović. Ovo je Boban. Zarević mora da nađe načine da priđe. Dobro je sad tu radio prednji direkt u stomak i desni kroše preko ruke. Fedorov brzo mijenja sve te udarce i sve izvodi precizno. Za milimetar skloni se u stranu, kontroliše borbu. Začešljan je kao ruski đaci gimnazije Fedorov. Da. Šiškovi, oni tako, koji su nekad boksovali. Danas smo nešto pominjali Tija. Šišov, da, oni. Uglavnom su to bili vojnici. Pa, to je to. I svi su dobro šišani. Pa neće biti lako ovde. Fedorov, ne. Kraću je lijepo Lazarević, a on zna da pogodi jako. Sad je malo ušao više telom nego rukom. Malo je zakasnio desnim krošeom, ali je ušao glavom. Da, ja ga sudio pominjem. Da, Pavel čeka tu priliku da bi sad... Evo ga, taj desni, da, upravo to. Ali primio je desni krošej i Fedorov. Evo taj desni aperkat Pavela i po stomaku. I opet Lazarević zadao jedan lijevi krošej. Jeste, ali Lazarević se izvukao i napravio otklon i zadao taj lijevi krošej. Znači, kontroliše borbu i pri sebi je. Dobar desni direkt Pavela. Odnosno, levi diro po stomak. Sad je primio lijevi kroše. Tako je. Lazarević. I zadao je jedan. Da, ali slabiji od ovog. Slabiji, slabiji. Što je primio. Da, slabiji. Kako je probao Lazarević, sad ovaj desni kroše da je stigao. Ne, ali odlično je izbjegao ovu situaciju Pavel Tudorov. A ovo, lijepo sada i Fedorov. I desni kroše Fedorova preko leveru. Damjanović, jeste moj drag sudija, ali nije za broj. Pa ne znam. Nije sigurno. Okej, moguće. Nije. Ali to na kraju ne moraju da prihvate sudija sa strane, ako misle da nije tako. Nego sad je već dobro razmjena udaraca. Nije bilo zabrojanje što radi sada Fedorov. Grčko-rimski stil jeste popularan, ali nije ovo predmet večerašnje rasprave, što bi rekli, ovo je boks. Ali dobro... Malo se rasrdio. I dobar... Znate, mislim da njega niko nije ovako pogađao kao što ga pogađao Lazarević. Nije, Lazarević ga sad na samom kraju runde pogodio desnim direktom. Tačno i... Evo, hajde da vidimo onu situaciju ako možemo izražiti da napuste ono brojanje za koje mislim da nije bilo brojanje. To je ovo. Da. Pa onda i ovo. Jak je, jeste primio 2-3 jaka udarca. Nije on njemu brojao zbog ovog jednog udarca, nego zbog 2-3 primljena jaka udarca. Evo ih. Mi su bili precizni. Nije bilo. Okej, pa ovaj... Ipak je jak Lazarević, nije ono bio čepom. Ne, znam, ali to sudije sa strana ne moraju da prihvate. Naravno da ne, ali... Mislim, ne moraju tako da boduju. Ma ne, prvu rundu je dobio Fedorov, tu nema šta, ali ne mora da je dobio 2 poena ako se ovo prihvate. To ću da kažem. Pa ne, ali kažem, sudije ne moraju da prihvate ubrojanje. Nego po ubeđenju. Naravno. Druga runda. A nego će ovo da razbijesni Lazarević. Ja o tome pričam, poznan čovek. Možda će biti bolje da ga razbesni, da krene. I da krene oprezno. Pa to je... Ne, u duplom dekongu, u dobrom gardu. I gura. Posle znaka stop. Posle znaka stop, da. Ovo baš ne može ovako. Blizu javne Fedorov. Pa ne, ovaj moralo bi biti brojanje. Još jednom. Da. Zaštitna guma je pala Fedorovu po prvi put. Trebalo bi da se zaustavi vrijeme, ne da teče. Nije Fedorovu, da. Lazareviću. Lazareviću. A to je on sklon mujo još i prije.
Sjećaš se i u Nišu kad je bilo i pet puta mu ispadala. Mislim da je dobio javno. Tri, prekid bio. Prekid, da, sa Jovanovićem bilo. A drži otvoreno usta, evo ga prednji direkt Fedorovo. Da, opet izbacio. Ja kažem sklon je, evo već drugi put. Ne znam zašto. Pa. I sledeća će biti javna opomena, tako da... On... Što, pošto sad nije bilo udarca da bi izbacio. Pa nije. Pokazuje Damjanovski i opominje. Ispod se osečini, mi se Lazarević. Evo dva, tri povezane. Ne, ostaje kratak Lazarević, onda pogodio Fedorov. Da, dva, tri, dobra, kratka, brza Fedorova. Dva, tri, dva perkata. Sad je bio kratak. Pavel. Da, dosta posla za sudiju. Dosta posla i nije lako ovdje biti, jer bitka je izbliza. Ide se aperkatima i ovim krošema kratki. Jedan susred. Zaboravio Fedorov. I sad je knockdown. Sad je, da. Skoro za knockdown, da? Skoro za knockdown. Primio udarac. Udarac je bio jak. I poklikao je od tog udarca. Da, da, usporio je to, usporilo je to Lazarevića, ostalo još minut. I da, taj prednji aperkat u stomak, prednji aperkat u glavu. Ne može ovo da radi Fedorov. Drži možda, ali ovo je za javnu opomenu. Jer ne može ovo da radi Fedorov prvi put posle stopa, a ovdje sada gura. Dobar. Lazarević privazi i nailazi na ove udarce. 3, 4, 5, 6, 7, 1, zado je 1. Zado je 1. 7, 1. E, lijepo sad. Lazarević se iznikao odavde. Primio. Da, silno želi u borbu. Lazarević. Naravno. Može se reći borba njegove karijere. On bi ovdje pobjedom nad Fedorovim pokazao nogu, ali... Evo dva dobra udarca Fedorova, opet ispadanje gume, ali na samom kraju... Neće se računati, ne treba, ali i druga runda pripada Fedorovu. Da, da. Ovo je trećo i Lazarević bi možda mogao da pokuša... A mislim da je i to radio i u prvoj i drugoj na sve ili ništa, da proba, da zakače, da pogodi tim desnim jakim košama ili... Da ga uzdrma sa nekog od jakih udaraca. Ali u toj borbi Fedorov koji je, što mi kažemo, namazan bokser, nije on baš naivan. Zna on i da udari posle stopa, zna on i da gurne, zna on... Zna da bokse pre svega. Prije svega, naravno, van priče, svake. A s druge strane, Lazarević, nije lako prići ni ovom Fedorovu. Ne. U svakom trenutku znaš šta hoće, znaš šta treba, kako izbijeći udarac, kako zadati, kako u povlačenju pogoditi i on stvarno ovdje gospodar i bokserskom veštinom. Na kraju vidite njegovo lice ovdje, bez uopšte ikakvih znakova borbe. Evo da je sa sunčanja mala, mali znak na lijevoj strani lice Fedorova. S druge strane, vidite sami Lazarević, teško diše, dva puta je bacao zaštitu gumu, treća runda je počela Lazarević u plavu. Fedorov u crvenom, borci do 64 kg, poluvelter. Žestoki udarci, sada ide Fedorov. E tu ovdje dolazi Fedorovlja sposobnost da uvijek izađe sa udarce više iz bitke, ove bliske. Usporio Lazarević. Malo niži aperkat Fedorova. Pa to ja kažem, sve zna Fedorov, nije naivan i malo. Aperkat pa desni kroše Fedorova. Samo prednji, sve iz garda, sve tačno i sigurno. I pazi, on zna da bokse su udarače, viš kako drži ruke, neće da rizikuje. Ne, sve su kod brade, u punom gardu. Što se njegov trener rabota i radi tu. Aperkat pa kroše. Desni aperkat, desni kroše. Prednji aperkat. Malo da namisti. Da, malo elegantno otkloni. To u suštini nije fal, samo malo. I ovaj tamo napravi za situaciju za udarac. Izvlačenje, dobro izvlačenje.
Da, ovo nije bilo niti stopa, ni ništa. Udario ga, mada Fedorov nije ni želeo tako jako da udari posle ove situacije. Korektna situacija. Korektan potes Fedorova. Zatkom pa desni kroše, odnosno, da. Malo niži aprkati, malo ispod pojasa. Odličan desni aprkat. Šta je Lazarević istrpio noćas? Ovim svojim jurišima, ali sada juriši bez ideje i to je muka. To je njegova muka koja je u ringu vidljiva, ali ta hrabrost da i dalje stoji tamo. Probao je, pogodio je neki desni krošak. Polu kroše, polu aprkat u stomak. I jako spore, jako spore. To će Fedorov da iskoristi. Jedno mi se ne sviđa ovo. Vojković uvijek kaže ovi što govore, kad boksuju, nikad ništa od njih. A Bogovi kod Fedorova nije tako. Pa nije baš tako, da. On ne plaši mečku rešiti. Da. Dobro vođenje sudije. Da. Čeka stolci, čeka napad. I pogađa. I pogađa. I gore. Usporio je protivnika i onda nema kud. Lazarević, sad primate udarca Lazarević. Kao na... U seriji. I Fedorov namjerno ovo radi se. Da, da, igra se. Igra se sad svoga protivnika i onako usporenog. Sačeka da prođe vrijeme i da tih 10 sekundi do kraja. Sad ću ti klapu. Evo. Prođe i da to bude jedna hrabra odluka Lazarevića da prihvati borbu, da radi sve što može, malo i ramenom. I laktom udara. Laktom je Fedorov. Nesportskih, dosta gestova Fedorova, koji su onako na granici poštenja bokserskog, ali ovaj lakat je apsolutno nepoštenje, jer bolje je bio sve te rume, to nema šta, lakat mu nije trebao. Čini mi se, izvini, da sam ja to primetio u predsudnim mečima. Više puta lakto Fedorov, da. Ne samo to, nego je ono spuštanje, ono udranje posle stopa. Zna on sve. Baš nema potrebe u ovom meču to da radi i Lazarević izgubio čas. A Fedorov pobjedio, pobednik i novi šampion Srbije. Crveni ugao, Pavel Fedorov, Radnički Beograd.